zakazovu, on sa ženom i još, uglavnom bilo nas i 4 auta, ne. A Marijan je njegov Mercedes, moj auto, kakti kabriolet je, nije ga uzeo, on je u kući, a on je došao sa starim Mercedesom koji je 25 godina star i ima 2 karnistra jer mu je do Zagreba mu treba 2 karnistra ulja, toliko mu curi ulje, ne. Kažem ja, pa šta nisi uzeo kabrioleta? Joj, neću da se nešto dogodi da te ubiju. Ne smiješ ni krov disat, niti ništa, ne. I mi se odvojimo se na izlazu. Žarko ima on ima ovu Oktaviju. To je nebitno sad. Dobro, bitno je to jer... I sad se mi razilazimo, ne, i još jedan dio garderobe, ono što je bilo pomoćno, to su bile ležaljke i ovak neke, to ostane u autu kod Marijana, ono sve što je vredilo, to je kod Žarka ostalo u autu. I ja sam imala kupači kostim, imala sam haljinicu na sebi i sad jedva počelo mu je auto kak ti trukirat kad smo išli Karlovačkom cestom. Joj, kaže on, ne znam jer ćemo doći do naplatnih kućica. I došli smo do naplatnih kućica, platio je i stao je sa strane i obilazil auta, joj, kotač mu skače, a cijelo vrijeme razgovara i dogovara, ne. I kaže on, daj se molim te obuci, kažem ja, pa zašto imam haljinu na sebi, kažem ja ti ostani, ja imam 400 kuna kod sebe, ja ću uzeti taksi, ja idem u Bosansku. Jer tako je rekao Žarko i Đurđa da će me čekati u Bosanskoj, da će na terasi nešto prirediti dok mi dođemo, ne. Da on ima isto ključeve od kuće. I u to Žarko, Marija razgovara, kaže sad će doći dečki pa će mi to popraviti, ako ne onda će odšlepat auto. I u to dolazi policijski auto, 4 policajaca izlazi unutra, među njima i Božo Vučković i dojure do mene i mene izvuku iz auta van i lisice na ruke, bez razgovora, bez ičega. Marija sjedne u auto i mene ostavi. I ja sam ostala na cesti. I odmah u Lučko, u policijsku postaju, iz Lučkoga u Henzlovu i već je rješenje bilo napisano. I ja pozovem Šušak Luku, advokata, imala sam pravo na poziv, Luka je došao, ne kaže on, Ana, ne znam šta se to sprema, neke grde stvari, razgovarao sam tu sa inspektorima, kaže nešto jako loše, ne znam kako će to proći i ja dobim rješenje na 24 sata, Izragarac potpiše i drugi dan idem na razgovor, ne. I ja razgovaram, Garca sam vidjela isto na feštama kod Žarka, ne. I kažem ja, pa o čemu se radi? Kaže on, joj, pa već vas tražimo 2 mjeseca, vas nema, tjeralica je bila. Kažem, kako me nema? Pa dolazila sam ovdje, svi znaju gdje sam, za ime Boga dragoga, komora zna, svi znaju, ne. I lijepo mene dođe onam policijski auto i u Remetinec me odveljete. I ja dođem u Remetinec i prvo što dođe, moj sin dođe kod mene, ja kažem, Zlato, ne znam koliko ću ostati, imam rješenje na 48 sati, odi u Bosansku, rezervni ključ ti je iza ormara u garaži, uzmi ključ i donesi mi garderobu. I vratio se Domagoj za 1 sat vremena, došao je i strašno je plakao, rekao, mama, mi više nemamo kuće, nema garderobe, nema stvari, nema više u kući ništa. Onda sam znala da samo ništa ne do kraja, da je sve odnešeno i da je sve gotovo. Pala sam točno psihički, završila sam gore na bolcu, u bolcu sam bila ne znam koliko i ostala sam u Remetincu. Pisala sam na sve adrese, pokušala sam objasniti, istražnom sucu sam pisala, tražila sam da se zaštiti moja imovina. Odmah sam angažirala nisam imala koga od advokata, pisala sam Veljka Znamiljevića, pisala sam još nekolici advokata, to išlo preko istražnog suca, niko nije dobio poziv, niko nije dobio moj dopis. Jedino mi je Garac predložil Gašić Snježanu, rekla, ojoj, ona je bila općinska odvjetnica, ona vam je dobra. I drugi dan kad sam me vratila u Remetinec, već sam dobila poziv da dođem kod istražnog suca, već je došla Gašić Snježana, onda sam ju prvi puta vidjela.
Znači do Biljevića uopće nije došlo? Ne, uopće nisu. Sve advokate kojima sam ja pisala nije došlo. 2 puta me je ispitival bez, ja sam šuška uzela Luku, ali je šušak Luka nakon kad je počeo dolaziti kod mene, odmah se iskompao sa Marijanom, od Marijana uzeo novce, kak ti da mene zastupala.